I pozdrav dragi moji prijatelji, evo nas u još jednom videu, u ovom serijalu ćemo, znači mijenjamo multimediju na mom Passatu 6, evo ovdje sam kupio iz Kine, mi stigao najnoviji RCD 880 model, a ovaj vadim RCD 330G, njega vadimo napolje. Evo ga, to je završeno. Nije loše ispalo. Meni se lično sviđa, šta vi mislite? Valja lana šta. Sad ću morat prekinit video da probam spojiti telefon sa CarPlay da vidim da li frcera. Evo kako je ispalo. Ja sam lično zadovoljan. Veći mi je display, imam dosta više opcija. A ovo. Radio, tako da ja sam zadovoljan. I to bilo to od ovog videa, vidimo se neku narednu epizodu, ajde bok.